A ko vas plaća, Borise? Mislim, za koga radite to? Pa uglavnom za sebe. Ja sam nezavisna novinar. A, znači, vi sebe smatrate nezavisnim novinarom? Apsolutno. Ma ne, super, mislim, ne, nego kao... Teško je biti nezavisna ako vas neko plaća, ali dobro. Ali ti sebe smatraš nezavisnim kad si već tako pametan? Ja? Ja sam 100% zavistan od svojih roditelja. A bar znam kome plaćam. Izvinite, moram da WC-a sam.